puno je lekovitog bilja. Čega sve ovde ima? Ovde je najbitnije da je sve čisto. Šafran je ispod srednjovekovnog grada Koznika. Tu je polje šafrana. Pa predivno. I gore je pčelinjak. Završna paša koja ide posle livatske, a to je takozvana medljika ili šumski med. Po meni, najlepši med koji pčele napravi. Čuje se i fazan. Divno miriše majčina dušica, evo čuju se traktori, sezona prolećih radova je u punom jeku, voće je procvetalo. Ovo je sterlej, ovo je gusta sadnja sterleja.